Ja sam na početku emisije rekao i ostaje se za kraj, sve nas je zatekla vest o tragičnoj smrti repera i naših drugara Grua, čoveka koji je negde postavio, čini mi se, priču repa, ti ćeš to bolje znati, ti si sarađivala, Tamara, s njim, jel tako, da. U jednom od spotova. Dva. Ja nemam šta da kažem, takve stvari kad se dese, nema pametnih, normalnih reči, tragedija, tuga, velika, saučešće porodici, ja sam ostao zatečen kao vratno i svi. Da, veliki gubitak kako i za hip-hop kulturu, tako i za celu Srbiju, jer je on legenda i on je prvi reper, on je naučio sve kako se repuje. Znači, on je, svi su ga imitirali kada se pojavio, on je taj koji je to započeo i doneo ovde i neka mlaka zemlja. Ja znam kao čovjek, to je veliki gubitak, to je stvarno jedna genija, bio genijalac, momčina i puno. Da. Da, bravo, zaista svoj. Nema niko da kaže lošu reč za njega. Kulturan, bez poroka, sportista, ali eto. I on je postavio standarde, ali loše ih je postavio, ne mislim da je on krivac, nego on je tvorac takvih hitova, sada su ovi instant hitovi, to la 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 la, ali on je ostao stvarno pravi jedan jedini reper u Srbiji sa tim kredibilitetom. Da, je čovjek koji je ostao na zemlji sve to vreme, koji je dobro razumeo šou, koji je svih tih godina nekako bio i... Da, bio skroman i prizeman i... Tako je, i eto, mislim, jako mi je žao. Uglavnom su na estradi svi u svađi, a sa njim nikada niko ne bio u svađi. Nek počiva u miru i nećemo ga zaboraviti. On nije isprljao svoj rep i nije isprljao svoje hitove, on je ostao dosadan svojoj muzici i sebi. Eto, još jedan po celo što si i porodici, prijateljima, ovakvi trenuci, ali nema šta čovjek pametno kaže i samo, eto, poruka svima, ljudi, čuvajte se, pazite se, jedan je ovaj život. I kratak. I to je to. Nemam šta drugo kažem. Eto, u časti, u njegovu časti, u sećanje njega, sam kraj emisije smo ostavili nešto od, eto, mnogobrojih njegovih hitova koji će ostati da žive i posle svega ovoga. Slava mu i to je to. Slava mu. Laku noć svima, vidimo se za 7 dana. Gore iznad nas, neko nam se smeje, gleda nas od ozdo i smrt se je neko sa bolesnim smislom za humor i da li će i on nekad osetiti umor jer da li je to dovoljno da otvori ti oči tvoje srce što kuca ti u grudima vremenom je postalo srce od kamena ona tako dobro radi da zaboravljam na probleme i ne osjećam vrućinu ali ja ne volim tebe se pa ti mislo na mene ma ne dušo, ja ovo radim samo zbog sebe